Đorđe Radinović, dosadašnji predsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Stara Pazova, dobio je poverenje da tu funkciju obavlja i u narednom četvrtom mandatu, ustanovljeno je na trećoj izbornoj skupštini opštinskog odbora SNS-a, održanoj u prepunoj pozorišnoj sali. Sednici je prisustvovalo 78 delegata koji su bili jedinstveni u odluci da izglasaju Radinovića na čelu opštinskog odbora. Sve najlepše. Ok, meni je dobro. Svima je dobro. Zbog čega vam je dobro? Pa, eto što su svi bili pozitivni za njega. I tako će i ostati. Mislim da je to zaista jedini čovek koji je jako mnogo i dosta uradio za celu opštinu i da bolje kandidata i boljeg čoveka na ovom mestu i na ovom položaju zaista nemamo. Đorđe je veliki čovek, veliki domaćin i veliki prijatelj i lokalne samouprave i svih svojih komšija. Nakon što je izabran za predsednika, Radinović je nastavio dalje vođenje sednice kada je na mesto sekretara izglasana Aleksandra Sokolović, kao i četiri potpredsednika u sastavu Vladimir Jovanović, Nataša Eror Mićić, Maja Grbić i Ljibuška Lakatoš. Reizabrani predsednik se u obraćanju zahvalio svima na podršci i istakao da će se u narednom periodu zalagati za još kvalitetniji život građana opštine Stara Pazova. Kao jedno od najvažnijih postignuća u razvoju privrede, naveo je nezaposlenost koja je smanjena na minimum. Posle toliko godina da uživam poverenje članstva Srpske napredne stranke i velikog broja simpatizera i članova, i zaista moram da budem na to ponosan i srećan i zadovoljan. Lokalna samouprava koju isto tako vodim je u velikoj ekspanziji, u velikom razvoju i mislim da će ovo biti još jedan uspešan period, ovaj naredni koji dolaze nam i lokalni izbori, će biti uspešan i za Srpsku naprednu stranku što se tiče rezultata, ali pre svega za život građana opštine Stara Pazova. Mislim da taj kontinuitet i da je to jako važno i da ćemo nastaviti ono što je 2014. 15. 13. godine za naše građane bilo važno. Bilo je važno naći zaposlenje i stvoriti uslove da se živi od svog rada. Međutim, danas više to nije tema i na to sam ponosan zaista. Danas kada i svake naše porodice i svakog domaćinstva radi po dvoje ili troje, pa negdje četvoro članova domaćinstva, naši građani mogu da žive, mogu da imaju daleko bolju egzistenciju. Mimo simpatizera, aktivista i članova sednici je prisustvovao sam vrh Srpske napredne stranke, Andrej Vučić, Srđan Kružević, Damir Zobenica, Aleksandra Maletić i Nenad Barac, kao i predsednikova porodica koja ga je podržala na samoj izbornoj skupštini.